Moli, Maco. Maco, kad te jebo rudar, ja te ne bi jebo za milion eura. Iskreno ti kažem, eto. Maco, stani, da li je moguće da se izjebala sa gospodinom? A nije izdražen Janoš, to što ti rudar nije jebe. Ne bi jebo ni nego što je rekao. Tebe ne bi jebo ni rudar, ti ološ. Nego što je rekao da je samo za to i ništa više. Da ni on neće emociju s njom, to je strašno. Janoš, a što me prozivaš opet? To je strašno. Hoćeš stvarno, da objavim prepisku kad izađem iz realitija? U čemu je problem? Strašno što i rudar rekao. Ja mu izlazim u susret, neću da ga razvodim. Lepo, hoću da mu sačuvam porodicu, brak. Sve, ovo mene zajebalo. Ja sam mislila da će bar rudar hteti vezati. Ne znam šta je s tobom, pa nema me čačkati. Ako bude čačkao mečku, veruj mi. Dobro, čuti sad, izvini, ajde, izvinuo sam ti se. Čuti sad, ajde. Neće, znaš da mi imamo korektan odnos. Tvoj tip muškarce mi se samo ne sviđa i to je to. Strašno od svega što je Ruda rekao da se seksa neće ništa s njom. Ja sam rekao, ne tražim lepe. Još strašno, na to se ona sme. Da, da. To je strašnije od svega. Da. Da ni rudar neće vezu s njom. A što nije rudar, ljudi, šta fali rudar? Ma ne fali ništa. Laku noć mojoj armiji, molim vas najviše na svetu. Što ona, ne, ba, znaš šta je poenta? Ne, nego je rudar sam ovde, usamljen. Pa neće s njom ništa. A ona je zgodna. A znaš zašto on neće s njom? Jesi čula šta je rudar rekao? Rudar je rekao da neće s njom zato što vređa njegovu druga. Što pljuje njegove drugare. Da neće, ne bi jeba. Ne, ne, posle toga je rekao da neće. Ona je taj Miljane, dan. Miljane, ne kažem ja da rudaru fali, nego slušaj ovu poentu. Što najmanje očekuješ od rudara, pa je on jebo. Kapiraš šta ću ti kažem? On, koji ne bi nikad očekivao. Eto. Ne, Ja rudaru verujem više nego samom sebi. Sigurni da smo imali sebe. 100%. Rudar čovjek nije slagao ni jednom. A ja sam video pomeranje.